da naruči. Pa to je pominjao da je, da je, da su mu donosili dok je bio u zatvoru. Pa laže, pa šta će, jebe, mora, čuđe, Raković, koliko je u zatvoru? Ko će mu doneti? On je govorio isto da kritikovao je tebe, kaže da izmišljaš dosta o njemu. Pa da, izmišljam ja. Ja imam reference, za mene se vidi sve što sam napravio i s kim se bio, šta je on napravio, svem što je bio u zatvoru 30 godina. Sve ono što ja kažem, to je, što ja kažem, da pričaš bajke, trebaš imati bujnu maštu i veliku maštu, a da je pričaš istinu, trebaš imati velika muda, jebi ga. Ne kaže on neku istinu, šta on može da kaže, on samo laže. Ne može da kaže, sakriva se iz ovog mastifa, oteli su motor, sad će imati problema, oteli su motor, ome Marko Radenković iz Palanke, dečko se lezi iz zatvora posle 13 godina. Reketirao je tamo jednog iz Rume, Acu Begović, on sad došao iz Švedske. Sad će, on misli da je, ljudi ne zaboravljaju šta on napravio od tako tih gluposti, to, od te mačine tamo. Tu stanio je nepljivo, to će ubići, ubići, sve kad vidio je gusto, počeo da je ljubio ruku, dobro je poljubio bulju, kao on se šalio, ja, pusti tu šalu. Pičkica je on teška, kad osjeća da je tvrda, može da laže ovima tamo. Imao je sreće, te vidiš, ja sam ga dva puta splaćao, treći put će, neko će ga tako sve, neće shvatiti njegovu tu zajebanciju, neko će ga zveknuti. Iz nevezanog, neko će kad sveknu da se proslavi, kao mislim da je on neka bitna faca, znaš, sad. Pošto često spominje Kristijan, Kristijan, isto će da vam mangu nekog ide, ajde da zveknem tog mangupa. Ima ti narkomana, jevi, ko? Da, ali on je rekao da se smirio, da više nije u tom poslu. Da pošteno zarađuje. Pa sad zarađuje pošteno zato što je dobio tu priliku. Zato kaže, sad je svoj na svom, sad je u zatvoru, gde mu plaćaju da laže i da petlja. To je jedino, jedini put sad što ispravno radi i što je plaćen da jede goni da laže, možda da izmisli što će. Ide, sad je našao sebe, to je u redu. Ali ti kažemo da se otme kontrolisa kad ide da neko što je od pre, minuli rad, što je nešto jeo gona i što je lago, što je petljao, da mu to dođe glave. To treba voditi računa. On zna sve šta je radio i šta nije radio. Jesi dobio neke pretnje od njega, to jest od nekog preko njega? Od koga? Od Kristijana. Kakve pretnje? On se javlja još dok je bio u zatvoru i rekao je da ti zamera jako što pričaš o njemu. Ma, da, tamo je kuk od oca da ga ja pljujem, da prekinem da ga pljujem, a on da nije on... Da nije on cinkaroš ovo ono. Pa nisam ja izmislio to da je on cinkaroš. Ljudi koji se, ja sam bio u zatvoru. Evo on kao, ja sam cinkaroš, ja sam za ubistvo bio samo 3 mjeseca u zatvoru i pa smo je putili, znači da sam namislio nekoga. A ne zna da ti maturi, te zatvorenici, oni pričaju to o njemu, da je pičkica tamo, da je pokušao da zavede red, da ga tamo ovi stariji zajebavaju, znaš, pošto glumi ludilo. Laže, tam provali ga da laže, jebi ga, onda govi zajebavio. Tamo ulaguje se ovima, tamo tim, cinka. To su oni provali, nisam ja, pa ne boli briga. Ja sam imao svoju muku, znaš koliko me boli uvaza Kristijana i njegove bajke. Ja sam isto bio u toj koži, znam šta je zatvor i šta je s majmunima biti. Ja sam bio u ćeliji sa 6 ludaka. Ovaj došao iz Rusije, izgori u požaru, sav ispečen, ne može da drži ovako ruke, ja mu stavljam tablete. Ovaj drugi došao, imao izrađena mu bešika i spojeno mu na crevom, debelo crevom spojeno sa bešikom. Nosi one dve one kese, pa ujutru kad uvidi da piše stane na kesu, pa prospe, ono, smrdi cela soba u pizdu mater. Sa živim lešima sam bio. On me pričao šta je zatvor.
A dobro, on je rekao i da je, da se dokazivao u zatvoru, da je tukao neke, da nije dobio batine nikada. Koga je on tukao, bre? Rekao je prvo da je sliku u zatvoru, da ima 3000 slika, njegovi radovi su izloženi na Niagarinim vodopadima, eto vidiš kakav... Pa ko to može da popu... Ko može da... Samo neki ti debili koji mogu da to se povjeri u njegovu priču. Jeste se vi videli otkad je on izašao iz zatvora? A zvao me neki tu, kao da je... Da dođemo, da se vidimo. Tu je bilo nekom... Oficirac na nekoj plaži je bio, kao... Došao bi ja da sam bio tu, došao što da zvim, šta? Nema nikih problem. Jel biste se pomirili tad? Nisam, ja ne svađao sa njim, šta bi se svađao sa njim? Ja samo kažem ono što je, kako svađanje. Da li bi ti ušao u zadrugu? Ma kakva zadruga, pa to je dizirano klovna, ima svoju priču, svoj posao, svoje. To je ljudi koji nemaju besplaćne, koji nemaju lepo da jedu, prodaju se tamo za sitne pare. Dali bi dupe za koji dinar. Ne, volio bi samo njega duvatim, Kristijana. To sam hteo da organizuje, pošto on se hvali, da mu niko nije oborio ruku, znaš, ono. Tako da ja ovako polu invalid, pošto rekao da nemam pola mozga. Hajde, da vidimo koliko sam ja jak. Sa pola mozga i on ima 130 kg, da ima u gojeckom obrazu. Ja imam 82. Da vidim, eto, jedan invalid protiv sile osovine, što je kao živo pavijano od 130 kila. E to bi volio samo, znaš, da ga spustimo na zemlju. Čisto ovako, na zajebancije, znaš. A ne, on odmah pravi spektakle, znaš, on daje odmah kamere, skakane iz aviona, on ima neke, znaš, glupe ideje. Pa, vidiš s kim, taj budala isto, što je kada slučaj, taj slučaj za neki... Biza. A da, to je isto dileje koji on. Čuje meč ovo, ono jebote, koji... Paži, on će dati njemu 300.000 da ga pobedi. Čega 300.000 krvnih zrnaca? Majko, to se tako priča i gluposti, da je to strašno. On bi trebao da radi za politiku, da piše te crtane filmove, te verovali ili ne, te bajke. Kolumne one. Nedavno nam je gost bio i Ljubomir Buca, Džambas, Manojlović. Da. On je isto nešto ljut na Kristijana. Ti poznaješ Bucu i Kizu? Ne znam, čuo sam da je, ali ne znam. Nisam družio sa njima. Braća Šoškić takođe. Pa to moj, se družio sa njima, moj brat, Marinko Rokić, rođeni brat, Dušan Rokić. On se družio sa njima. Bile momci žestoki u ono vreme u Mihajlu. Ja isto to te da kažem, pičkama. Žestoki momci, kad govorim o tim žestokim momcima. Ljuba Zemunac. Lajevi, znaš koji Lajevi bio. U Minhenu, on se nosio stalno, nosio kožne jakne, znaš, ono, onako sam nezgledam, ovako vratno imao, odo ko gorila, Ljuba, znaš. A bio smotan za ženske, znaš, nije znao da smuva žensko, znaš. I njemu ženska kaže, ona napada, znaš, nemoj da se seljačiš, on misli, znaš, da mu rekli da je seljak, hoće odmah da stuče, budala, nije normalna. Pa posle ima isto jedno, pa ti znaš da on imao, dva ili tri silovanja budala, Ljubo. A onda Ljubomora, kad neko vidi da ima, da je lepo, znaš, ono, dotran, kaže, ali vidi kako se on je lepo, ono, oblači, kao, što, ono. Ko? On! I onda dođe sutra, prebio toga tipa, znaš. Sve mi isto na mišiće hteo. I mi tamo, moj jedan drugar, on je tamo bio, tamo u Frankfurtu je ordinirao. U Minhenu. Moj drugar, Bora Novaković, on je držao kazino najjače tamo u Minhenu i tamo zvolio za sve face. Tamo je bio i Giške, i Čenta, i ta ekipa iz te
Dolazi Nilajev i dođe tu slučajno. Ja dobro slajem. Ajde da to poznam s nekim tipom. Šta je bilo? On je video, Lajev je bio šaner onda, običan. Imao neku jaknu. Znaš, ko je svi da ljubi, sad ljubo. Kaže, ali imaš dobru jaknu, evo, gdje sam be? On stavno jednu nosi, po 10 godina nosi jaknu, neka pocepana sam. I on mu da tu jaknu, a joj, Lajev je Bog za njega. I Lajev meni kaže, evo ti je ljubo, onaj, zemunac, znaš, ono. I tu smo mi upoznali, naš malo. Onda smo pričali o Čitakoviću, znaš, pošto ja dobro bio Čitom. Miroslav. Oni treniraju isto kod njega tamo. Đerđe Ljubon je, ovaj je bio prvi naš. On njega naučio te veštine, on ode, pa se to, oni, Čitaković je bio više za te sportske nadmetanje, ne za tuča, da te obuči da stučeš napolje to. Međutim, ovaj je to zloupotrebljavao, znaš, on dođe kod njega, čita ga, priprema ovde, i samo ga, ko je jači ovde, ko je na Bežani najjači, ide ovde, odmah traži toga, ko je tamo u Voždovcu najjači, ide da traži, da prebije sve. Izluđivao mater, svojim materom poludila. Mislim da se mater zvala Rosa, ne znam, zaboravio sam ga zvala. A budale, jebote, dođe riba, zgodna, znaš, ono, kad ne može da iba, on je prebije i... Nije imao prilaz, znaš, ono, bio ko budala, on se... Stane i gleda u nju, kaže, šta ti gledaš, bre, znaš, ono... Molim, šta moliš, kaže, budala, znaš, riba, koji je, znaš, nije da se oni znali za ljubu. I ono, odmah sačeka i prebije budala, i siluje. Dva ili tri ima silovanja. Tako da sam njega tamo upoznao u ovome, a Čitaković, kaže, šta da radim sve ovaj lud kroz, kaže, Bog tebe, viri mu, znači, iz oči mu viri ovaj netrpeljivost, neki bez i mržnja, ne može da ratuje pred cijelog sveta, jebote, on je, a međutim, onda je rekao Čitaković, kaže, on treniruje na Savi i muškarce i ženske, isto neka riba mu je tamo nešto rekla za plivanje, kaže, plivaš škereći. I on je slabo plivao, ljubo. I on i tu ribu prebio, onda Čitaović popizdio. Kaže, beži, ovo je budala, da poteraj mi tu. Ovo je na dobrovoljnoj bazi, ne plaćam niko ništa, ja treniram ovako. Zato što volim sport i to. I dođe taj budala da mi tu pravi sranje. Tako da nije zna kako da ga se reši. Ma, gde god je došao pravi sranje, ljubo.